Pozdrav i dobrodošli još jedan video parfema na kanalu i još jednu parfemsku listu. Dakle, vreme je da pričamo o jesenjim parfema. Istini na volju, kada osnijem i dalje zvanično leto, no što se ne bi unapred pripremili. E sad, kao i za svaku listu, hoću i ovdje da naglasim. Ovo nije lista 5 najboljih parfema. Prosto ima toliko parfema, znači desetine hiljada. Ja ne znam da li sam 1% parfema pomirisao, mislim nisam. Tako da ja ne mogu prosto da tvrdim da su neki parfemi najbolji. No, ono što mogu sigurno da tvrdim jeste da su svi parfemi sa ove liste veoma zanimljivi, unikatni, dopadljivi i verujem da će ovi parfemi da vam se svide, no nemojte nikada da kupujete parfeme na slepo, uvek testirajte pa tek onda kupite parfem. I također, za dva parfema s ove liste sam već snimio pune recenzije, tako da ako vas one zanimaju, link je u opisu videa. Tu pričamo o trajnosti, projekciji, notama, kako miriši i tako dalje. A za tri parfema sa ove liste još uvijek nisam snimio pune recenzije, ali bit će snimljene veoma, veoma brzo. Sad, parfemi nisu poređani od najbolje ka najgorem ili obrnuto, no jesu poređani od najpristupačnijih ka najskupljem. Namjerno kažem najpristupačnijih, a ne najjeftinijih, zato što je i najpristupačniji parfem vrlo dobro po mom mišljenju, barem što se tiče tog odnosa cijena-kvalitet. Tako da, hajde da počnemo, a prvi parfem na ovoj listi jeste parfem od brenda Latafa i u pitanju je parfem Asad. Dakle, ja sam skoro snimio recenziju za ovaj parfem i po mom mišljenju ovo je jedan jako dobar miris za cenu za koju se prodaje. Neki kažu da je ovo klon Dior Sauvage Elixir parfema. Ja se nužno ne slažem, ima neke sličnosti, ali nije identične, ima neki svoj šmek. Glavne note za ovaj parfem, barem za moj nos, jesu note lavanda i note vanile i mislim da stvarno prave jedan odličan miks. Dakle, parfem je i svež i sladak, sveži otvaranju kasnije idu slatke note i mislim da je stvarno sjajan parfem za ovo nadolazeće jesenje vreme. A sljedeći parfem na ovoj listi jeste ujedno prvi i jedini domaći brend sa liste. U pitanju je brend Asarta Parfums i njihov parfem Santal. Dakle, parfem za koji nisam još uvijek snimio punu recenziju, ali mislim da će sljedeći parfemski video biti upravo recenzija ovog parfema. Također, po mom mišljenju, ovaj parfem koji ima najbolji odnos cijena-kvalitet na ovoj listi. Prosto ima jako lep miris za cenu za koju se prodaje. I kao što samo ime kaže, glavna nota ovog parfema jeste ta kremasta sandalovina. I mislim da je ovo stvarno dobar parfem za ljude koji vole te drvenaste parfeme. Ja stvarno volim takve parfeme, tako da zato mi se i toliko sviđa Santal. A također i moje devojci se veoma sviđa, prosto jedan jako lep, privlačan i reklo bi se unikatan miris. Normalno ovaj parfem košta 6000 dinara, ali ako iskoristite kod Holocron, dakle Holocron sve velikim slojima, dobijate 10% popusta, te na kraju vas ovaj parfem ispadne 5400 dinara, a mislim za 5400 dinara da stvarno ne može bolje, tako da Asarta Parfum Santal, idealan parfem za jesen i stvarno mislim da je super parfem koji zaslužuje mjesto na ovoj listi. I treći parfem na ovoj listi jeste parfem o kojem smo već pričali na kanalu, dakle u pitanju brend Lorenzo Pacalja, no ja sam recenzirao parfem Evil Angel koji je možda malo više za zimu, a za jesen preporučujem njihov parfem Escopazzo. Inače, po mom nekom iskustvu, ovaj parfem koji ima najbolju trajnost i projekciju od parfema s ove liste, dakle, nema šanse da vas ljudi nosete kada ga nanesete i parfem traje lagano preko 24 sata, dakle, ne možete skinete parfem jednom kada ga nanesete. Sam miris jeste aromatičan, začinjen i herbalni. Ovo je nekako prava niš priča, ako to ima smisla. Nekako pravi umjetnički parfem i ako želite da mirišete unikatno, mislim da je ovo stvarno dobar izbor za vas. Tako da, Escopazzo definitivno jako dobar i kvalitetan parfem za nadolazeće jesenje vreme. A četvrti parfem na listi jeste moj drugi omiljeni parfem. Ako me pratite neko vrijeme već znate koji je u pitanju, no za vas koji me ne pratite, u pitanju je parfem Naxos od brenda Zerđov. Šta reći za ovaj parfem nego da je ovo jedan istinski gospodski miris. Dakle, stvarno prelep, elegantan parfem. Može da se nosi i zimi naravno, ali mislim da već kada dođe jesen može da pokaže svoje kvalitete. Glavne note parfeme su lavanda, med i duvan i čine tu jednu veoma lepu, privlačnu kombinaciju mirisa. Stvarno parfem koji mislim da svaki pravi ljubitelj parfema treba da ima u svojoj kolekciji. Jako lep parfem. Prosto jedno čekam da malo zahladnije da mogu da krenem da ga nosim. Tako da Naxos četvrti parfem na ovoj listi stvarno mislim da je vrhunski miris. I peti posljednji parfem na listi, ujedno i najskuplji parfem na listi, jeste parfem od brenda Liquid Imaginaires, mislim da se tako kaže ime brenda. U pitanju je parfem Âme de Coeur, odnosno kako bi ga preveli bi ga kao duša srca, dakle na francuskom valjda Âme de Coeur znači duša srca. Sad ja nemam punu bocu parfema, imam samo uzorak od 7,5 ml, ali to je bilo dovoljno da zaključim da je ovo stvarno sjajan parfem za jesenje vreme.
Istine na volju, trajnost mu i nije jača strana, dakle na mojoj koži parfem traje negde oko 7 sati, ali to nadoknađuje stvarno lepim i privlačnim mirisom. Samo otvaranje jeste citrusno, dakle na mojoj koži najdominantnija mi je nota grejpa, a onda parfem kasnije ide u te začinske drvene note. Po mom mišljenju, ovaj parfem nekako vidim u situaciji kada idem u šetnju sa devojkom, dakle nekako situacija, šetate se kroz park, lišće počinje da pada, menja boje i ovaj parfem se savršeno uklapa u takav ambijent. Prosto idealan parfem za takvu neku priliku, tako da Amdocor parfem koji treba da bude na ovoj listi. I to bi bilo to što se tiče 5 parfema koje preporučujem za jesen 2024. godine. Ja sam već snimio video za parfeme koje preporučujem prošle godine, tako da možete i to da pogledate ako hoćete malo da proširite izbor, dakle da imate neki 10 mojih preporuka za jesenje vreme, ali svakako ovih 5 parfema stvarno mislim da su sjajni. Naravno, opet kažem, probajte parfeme, nemojte da kupujete na slepo, jer prosto možda vam se ne svidi neki miris, nemamo svi isti ukus i naravno topla preporuka za kupovinu svih njih. Opet recenzije, pune recenzije od 3 parfema, dakle Santala, Escopaca i Amdocor dolaze u budućnosti, tako da pretplatite se ako vas i to zanima, a naravno ako vam se svidio ovaj video, kao i ako ostavite jedan like, ako vam se ne svidio ostavite dislike i možda napišite u komentaru kako mogu da napredim moj sadržaj. Pretplatite se kanal ako ćete vidjeti neki budući video o parfema ili satovima, a mi se vidimo u sledećem videu. Pozdrav! 500 dinara, mislim da je ovo stvarno izuzetno dobra kupovina, tako da Astarta Parfums. You. Uplaši me. Malo mi ispao parfem. No, ajde pokušam opet.